and roll, puštamo, znači rock and roll i hip hop. A malo smo zaboravili na Brit pop, naravno, pa ćemo početi sa Oasis, mojim omiljenim bendom iz 90-ih. Oasis, Some Might Say. Odvali! Opa, staro si dobro. Pa da. Pa stari su najbolje, posle su njih dvojica posvađali, Liam i, no, i Noel i... Sad svako ima svoj bend, meni je žao, meni je stvarno žao. Mada, jesi ispratio Noelovu karijeru novu? Jesam. Meni je iskreno gotivno, ono, Noel i High Flying Birds. Da, meni je isto bolji Noel od Liama. Definitivno. Sve što Noel je sve napisao, jebate, za Oasis, jebiga. Liam je samo pevao, sad kao Liam, jebiga. Pravim stvari. I to samo pevo je kao... Ne kurca. Nema neki skill, realno. Otvali! Voliš Oasis? Gotivim. Poprilično. A mnogo volimo na njihove najpopularnije pesme. Ovo je najpopularnije, jedna od njih. Ne, meni je najpopularnija ona... Koja? Ono što su pisali o... posvećenu za Yoko Ono i John Lennona. Koja? Kako se zove, prokleta bila. E, sad nećeš, znaš kad si se setiš to? Nikad. Setit ću se. Setiš se, ono, sutradan ujutru. Ne, čekaj. E, kad mučiš mozak, to sam ja naučio, kad mučiš mozak da se setiš neke stvari, pusti to i vratit će ti se za 2-3 sata. Istina. Možda padne na pamet među vremenu, uglavnom... Puštaj muziku, jebote, nemo mi da seremo ovdje. Da. Evo ga, malo svirao solo. Znaš da oni ne pričaju, toliko su se posvađali da je došlo do familije, ono jebem ti majku, jebem ti ženu i ono sad kao ono... Al braća ili kao... Ne pričaju, znači nema šanse, ako neki band nema šanse da se ponovo ono sastavi, to je Oasis. Jeste, jebiga, jeste. I prozivaju se preko pesama, koliko sam skontala, ona neka Liamova što je izašla i bila neka prozivka kao, a, moj brat. Onda kao brat mi nestaje sa stolice, nešto. Ne, oni su se tukli i dok su bili u Oasis. Da. Ono, pobiju se pred svim koji je. Da. Da jebi. Oj. Dinosaurus. Odlični su, dobro. Vreme da prekinemo, ali... To je moj omiljeni band, 90-ih. Fantastično. Ja sam 90-ih malo se bavio glumom, pa sam malo zapostavio rock'n'roll, ali Oasis mi je bio omiljeni band. Vidi se po frizurici. Da. E, na mesi si frizur kao Liam Gallagher. Pa da. Ne znam da li se vidi. Ma da, isti. To ono ovdje ima još ovako, ono, nešto kao... Kao Beatlesi, jer je 67. Zulupčić. Ajmo da vidimo šta si mi spremila. Ja sam nam spremila Butch Cassidy. Butch Cassidy and Kid. Pesma se zove Djuskanje ne pomaže. Nema Kid, samo Butch Cassidy. Samo Butch Cassidy. Djuskanje ne pomaže. Tako je. Pa naravno, jebi ga. Moraš da ukucaš Excel, jebi ga, u svoj mozak. Pa nekad može i te... Da bi ti djuskanje pomoglo. Možem malo jače da čujemo muziku. Da. Koja je postava? Vidiš da su njih dvojica, ne znam da li... Šta ova riba igra tu ispred? Ona je Đuskalica, ona je tu. Da, opiše pesmu. Ne, sviđa mi se, nego reci mi koja je postava. Gitara, bubanj i ništa.
White Stripes. Da li je to? Mislim da da. I koliko čujem jeste. Butch Cassidy. Butch Cassidy. Od kada oni postoje? Pa ne postoje toliko dugo, možda par godinica. Koliko imaju pregleda? Možda 600.000. 600.000? Brate, to nije ono malo. 600.000, pa da, znaš, on nije popularno. Ovo je pesma od prošle godine. Utišava ta na muziku, jebote, ne možemo čujemo, jebote, ali meni je ovo do jaja, jebote. Da. Bravo, Andrijana. A, ja sam konačno ubala, a? Halo. Mada, kad malo bolje razmislim sve ovo, retro iz 80-ih je biga. Jeste, ali ima dušu i novo je i naš kao njihov je tekst i znaš. Da je novo, jest novo, da ima dušu, ima dušu. Fresh. Ali, brate, ono... Posle punka se pojavio ono... Grunge, 92. ono, naš Seattle bendovi. Britpop. I od tada ništa novo, jebate. Ništa novo što je nešto kao drastično promenilo rock'n'roll, jebate. A, rock'n'roll? Da. Pa dobro, imaš ove milion podvrsta, industrial, metal, tralala. Ajmo malo da šetamo po regionu. Idemo, moj omiljeni bend iz Sarajeva, Leto štuke i jedan spot koji kao uživo, u stvari je na playback. Jedna lepa balada na ovome svijetu. Idemo, da čujemo. Ti ćeš se sigurno smoriti. Volim ja balade ako su dobre, daj da čujem. E, pa to su oni s kojim se ja svirao ovi. Okej, da. Sunja se popela u šlo crveno. Znao sam bit će u redu, otvorila si... Djelo je kada je uživo. Gledaj sad kad bubnjak krene da svira neke ono... Ono kao iz 80-ih, gledaj. Totalno ono kao bubnjevi iz 80-ih, oni lean drum, kako se to zvalo. Bez kuliranja molim pokaži sve što osjećaš. Ja ne razumijem sebe ni tebe, ni ostale ljude. Mislim da ovo treba ćutimo i da preslušamo. Previše snova me splelo u mrežu i ne... Gle sad bubnjar kako će pređe na buben. U ovom svijetu. Sebe prokletom svijetu, što poziva se na Božje, dok sulče mačeve nožine na ovoj divnoj planeti. Pet žica na basu. Što se brani svet i pravi pokrete grube, samo da pokaže zube. Dobre. Šta, ovo je pesma koja moraš da čuješ 6-7 puta da bi ukapirala. Da, definitivno. Kako je dobra stvar. Katere trljaju dlano, ženke i mužjaci uzdišu. Mislim da će njim biti drago što su ušli u ovoj emisiju. Rap'n'roll! Rollin' rap. Nice. Band se raspao jer bi sad sve neki drugi ljudi sviraju. Ovo je Dino Šaran. Dino Šaran i Adnan Šaran su dva rođena brata. Adnan ima band Skroz, a Dino ima band Leto štuke. Aha, Skroz, okej. Da. Okej. Tu ti me da ne znaš tu sarajevsku scenu koja se potpuno ono... Nemaju nikakve veze sa baskijskim rock'n'rollom, bijelom dugmetom i to. Malo, malo. Nemaju čak veze ni sa LDG Kortevićem i pušenjem i sa New Primitives. Da, malo su mi promakli, nemam pojma. Ova sljedeća pesma je mnogo drugačija sad od svega što smo slušali. Nije naša, ovo je ruski jedan band. I to ruski trap band.
Ruski trap band. Da, imamo dole prevod na engleski. Uludilo su. Ali ja to htjela sam pustiti nešto drugačije opet ovo. Možda ću najzad naučiti šta je trap. Možda. Šta je rap, slušaj. A šta je trap? Šta je rap, a šta je trap? Evo ga trap. Pošto pitao sam milion ljudi i svi mi kažu drugačije. A, ne čujemo. Evo ga. Rusi, a? Mhm. Preludi su. Spotovi su im genijalni, svaki spot je ludilo. Može malo jače? Klasični trap, jer vidiš da ona ne ruguje. Pa naravno nije, zašto su Rusi. imaju oni svoje pravog trapa. Ali ovo je trap samo zbog instrumentala koji ima te dropove u basu. Dobro, znači trap ima jake basove i ono... Da, drop i ima uglavnom neki skrt. Dobro. Ali ovo nije dobar primer. Ovo je, mislim, žanr za sebe. Okej. Ne znam iskreno koji su oni žanr sebi dali, možda piše. Nisi mi dovoljno pustila da bi rekao šta bi mislio, ali mislim da je okej. Meni se sviđa. Jako. Sad sam ja na redu. Idemo malo nazad u punk rock. Okej. Dobar je. Jedan grozan band koji je postao grozan band, ali prvi album je bio Pankerica, Žešće. Mislim da su oni prvi, posle Pankrta i Dolceta, izdali punk album, 79. još možda 80. Prljavo kazalište i A1 na prvoj strani njihovog prvog albuma. Ja sam Mladić u najboljim godinama. I volim kukavice i devareće stačice. Ja volim plave! Odvali! Ja volim prirede! Što mogu život da mi pruže! Ja sam Mladić! U najboljim godinama! Čekaj, oni su počeli iz panka. Da, bre. Prvi album je čist punk, jebote. To ne znam veru. A onda je Jasenko Fora je bi ga vidio kao aha, ska je sad kao moderno, pa je drugi album ska, crno-bijeli svet i mi plešemo. Sada mi pijemo je bilo original, mi plešemo. I onda treći album je već pop. I onda pop. Ajde, vidimo. Treća stvar, sigurno je neki hip-hop opet. Naravno. Jel. Za kraj, aj si Grutin i Smoky Marđeljano. Morala sam ovo i htjela sam jedno pile da donesem da ovako igramo zajedno sa njim. Ali Smoky Marđeljano i Ajs. Gužva je bila. Smoky i Ajs. Pa ja još nisam čuo ni Grutinovu stvar da ne znam ja. Pa, nija, iskreno. Piletina ispod sača ima da se grila, kad nisam imao pile, gdje si tada bila? Piletina ispod sača. Piletina ispod sača. Da!
tada bila? Kad nisam imao pile, gde si tada bila? Kad nisam imao pile, gde si tada bila? Pile ti ne izpucat života se grila. Kad nisam imao pile, gde si tada bila? Pile ti ne izpucat života se grila. Gledaj, ajde. Kada je vrućina, izlažem se klimi i onda mogu pojebem nekoliko svinji. Ruki gure moja braća, svako ko me gutinuje pile ispod sača. Već je deliše snego u kini pas i mačka, dok ga čuvam ne skidam prst za uparača. Od svega toga u kusi je tabar, ko je rekao suprotno, to bio je šamar. Istina je života, tabar brate kida, ako mi je tabar noja čita, ne znam šta je vidra. Kada jedem vidru, slušam samo sinan, u salatu stavljam luk i plavi patliđan. Radim repčugu tako kako mi se sviđa, imala je haljinicu brate. Te moje riđa žiteru su mi kečak, sempovi i viršla. U džepovima samo džemovi i kifla. Život je težak, reci brate timđa. Nisam ja timđa, nije ovdje timđa. Vidi što si mi to, vasno dobra čizma. Uzavljen na krasnom opasa nema sina. Sinoć kad sam zaspo, nakrisla me krinja. Sebe sam našao nekog lekovita sira. Kad je put na pini, uvek iskoče mi žila. U frižideru sam gdje nije moja propirpila. Pa je propirpila. Znam na što misliš. Jedno čekam to da prvo. Nemoj. Mada pola ljudi već zna. Da, of course. Trending. Ništa, idemo do kraja. Meni je ovo do jaja. I rimuje da se idemo do kraja. Meni je ovo do jaja. Idemo do kraja. Čekaj, ja se divim ljudima koji ono izađu na freestyle i ono kao pusti ritam i ono kao izmišljaju. To je ozbiljan skill. Ja sam to pokušavala, brate mili. Ja to nisam ni pokušavala. Zajebanci je ozbiljno. Ali uči se kao i sve drugo. Mada dobro, ne možeš ni da naučiš ono ako nemaš the edge. Piletina ispod sača ima da se grila. Kad nisam imao pile, gdje se tada bila? Piletina ispod sača ima da se grila. Kad nisam imao pile, gdje se tada bila? Piletina ispod sača ima da se grila. Kad nisam imao pile, gdje se tada bila? I piletina malo ono... Mislim da nije. Misli na piletinu u smislu devojki i mladih. Ne, brate, vidiš da bukvalno drže pile ono u ruci, znači pravo pile. Znam, ali Nigruti nije ljubitelj sarmije, tako da nije, baš čudno je. Da, istina, mada nije voli i pečenje, mislim. Ništa lepše od roštilja. To je bilo za danas, ljudi. To je to, ljudi, vidimo se. Pozdrav, vidimo se sutra u isto vreme. Bye.